nema nigde da se otvoriš, be. Kako su te spakovali, svakim čas. Da vidimo gde ti to imaš, tu rupicu. Ce, nemoj, aj zubića ti, ima ti srčem na komade, bre, otvori se, bre. Nemoj da se svađamo. Ajde, telefončić, otvori se. Sezame, otvori se. Jedino Samsung ovlašćeni servis posjeduje originalne delove raspoložive na lageru, kao i standardizovane alate i procedure popravke uređaja, i to rezultira savršeno sigurnim servisom za vaše Samsung uređaje.